27. oktobar. Kako vojnik treba da se drži pre no što krene u rat? I žitije mučenika Nestora. Vaš je udeo vojnici bogoljubivi, takav da danas živite u miru i spokojstvu, a već sutra, razbukta li se rat, možete se naći licem u lice sa smrću. Kako se tada postaviti? Sa čime pred neprijatelje izići? Kako ih na najbolji način pobediti? Nemojte samo sa ratničkim oružjem, već i sa duhovnim oružjem pred njih stupajte. Čvrsto uzdanje imajte u pomoć Božiju, Gospodu se vatrenom molitvom obraćajte. Zamolite druge da vas u molitvama pominju. Pri stupanju u boj, prizovite nepobedivu silu krsta Hristova. Sa trepetom sami sebe krsnim znamenjem ogradite i tek pošto sve to učinite, krenite u boj. Tada ćete, nema sumnje, pomoć Božju zadobiti i neprijatelje svoje pobediti. A u istinitost ovoga što smo vam poručili, uverit će vas sam život. U službi nečasnog cara Maksimijana beše jedan vojnik kome beše ime Lije. On se odlikovaše tako neobičnom snagom da ga niko ne mogaše pobediti. Hvaleći se snagom njegovom, Maksimijan usred grada Soluna postavi visoku pozornicu pod kojom beše pobodeno polje do koplja, pobodeno koplje do koplja sa vrhovima svojim naviše. Na tu pozornicu obično se penjaše Lije pred njega, po zapovesti carevoj, behu izvođeni razni ljudi da se uhvate u koštac sa njim. Lije sve njih smicaše, tela njihova noštra koplje zbacujući. Pošto na taj način, pored ostalih žrtava, Lije beše lišio života i mnoštvo hrišćana, jedan od poslednjih među njima, mladić po imenu Nestor, želeći da jednu vernu braću svoju od strašne smrti izbavi iz ruku Lijevih i reši da mu izađe na Megdan. Kako on postupi odlučivši to? Pre svega, Nestor pođe k svetome velikomučeniku Dimitriju, koji u to doba beše u tamnici zatočen, i preporuči se njegovim molitvama. Dimitrije se pomoli, osani mladiće krsnim znamenjem i blagoslovi ga da se uhvati u koštac sa Lijem. Posle toga pođe Nestor na trg, gde već behu car i okupljeni narod, iščekujući novu borbu Lijevu. Zbacivši sa sebe gornje haljine, mladić povika: "Ja ću izaći na Megdan Liju." Car istoga trena pozva Nestora i reče mu: "Za celo znaš koliko je ljudi neuporedivo jačih od tebe, Lije pobedio. Kako ćeš se ti, malte ne još dečki, sa njim boriti?" Odgovori mu Nestor: "Iako sam neiskusan i nejak, verujem da je nepobediva sila Hrista moga i sa uzdanjem u njega i u ime njegovo, želim da izađem na Megdan divu ovome." Saznavši iz reči Nestorovi da je hrišćanin, Nestor odmah zapovedi da ga izvedu na pozornicu. I čim se on nađe na njoj, Lije se nečasteći ni časa baci na njega. Osanivši se krsnim znamenjem i uskliknuši: "Bože Dimitrije, pomozi mi." Nestor se uhvati košta sa divom i na zaprepašćenje sviju zbaci ga sa pozornice na koplja i Lije pogibe. Sam narod, vidjevši to, zaklikta: "Veliki je Bog hrišćanski." Obratite sada pažnju na to šta je Nestor učinio u oči Megdana sa Lijem. On je najprije isprosio molitve od svetoga velikomučenika Dimitrija, uzdanje svoje na nepobedivu silu Isusa Hrista položio, ogradio se krsnim znamenjem, zavapio Bogu sa vatrenom molitvom i tek zatim krenuo na Lije. Na isti način kao što je postupio Nestor, valja postupati i vama kada u boj krećete. I pobjeda će za celo biti vaša, jer će Gospod tada sa vama prebivati. A kada je Gospod s vama, nikakva vas sila neće nadvladati. Ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Poslanica Rimljanima 8.32, veli apostol. Tako i David kazuje: "Bogom ćemo učiniti silu i on će uništiti neprijatelje naše." Psalm 107, stih 14. U protivnom slučaju, uzdanje u svoje snage i oružje kojim raspolažemo ništavno je.
imajući takvo uzdanje Ilije pogibe i Golijata pobedi David i asirski vojskovođe Olofer pade od mača koji na njega slaba ruka ženska podiže. Da, ne zaboravljajte da, kako kazuje reč Božija, nije volja gospodnje u snazi konjice, niti blagoizvole u nogama čoveka ratnika. Gospod blagoizvole u onima koji ga se boje i u onima koji se nadaju na milost njegovu. Psalam 146, stih 10 i 11. Amen.